Hvala Bogu, ovdje ima neka kafeterija ili sa dobrom hranom. Realno, mislila sam da će biti gore. Pa, ima i gorih, ali ovo je neka najbolja. Kažeš ima gorih, ovo je najbolja. Pa, da. Okej, dobro, čudno. Si spreman za utakmicu? Da, ja sam. Da popijemo jednu kavu, da se malo razbudimo. 1, 2, 3. Idemo sada tamo na teren. Hello! Hoćete se javiti dobro jutro? Dobro večer. What the heck? Ok, dobro. Gde idete? Idemo na utakmicu. Mogu da gledam? Ne. Zašto? Možete sa tribina, ali ovako ne možete. Mogu da stojim pored tribine. Dobro. Okej, čudni ste. Dobro, gledat ću da kuću. Okej. Ajde, prvo da se malo zagrejemo pre nego što dođe drugi tim. Ajde. E, 1, 2, 3, hop. Ajde. Malo bolje to gađajte. Sad nemam pojma šta vidiš ti u onom tvom liku. Ne znam, nije više. Više nisi zaljubljena, u koga si zaljubljena onda? Nikog. O, ne. Šta ćeš sada? Ne znam, ali dobro što god. Ajde da ih gledamo kako će izgubiti. Je li ono tamo drugi tim? Gde? Endo ga tamo dolazi, dolazi. Nema nikog. A. Možda skinete naočare pa ćeš vidjeti nešto. A, da. Okej, ajde, još malo se zagrejamo i onda kreće tek utakmica. Zar ne igramo jedni protiv drugih? Da. Ja biram tebe za tim. O ne. U različitim timovi sam. Poslije Ej, ne se... možemo odmah da biramo. Prvo se još zagrejamo, tek to kasnije kreće. Već sam izabrao. Onda smo ti i ja. Nas dvoje smo najbolji u timu. E, sad će se Idemo. posvađati, sad ti kažem, posvađat će se. Izvinite, mi smo najbolji. Ne, mi smo. Jesam rekla da će se posvađati? Mi smo. Ne, batice, mi smo. Ja treniram Ne, košarku 3 godine. batice, nismo, mi smo, ne, igrajte više! O Bože. Znaš šta? Više nismo batice. Sad smo samo bro. Okej, šta god, vidjet ćeš. Ako mi pobedimo, onda smo ti i ja još uvijek batice. Ako vi pobedite, onda smo samo bro. Može? Može. Okej, idemo. Wow, koja igra. Okej. Hoćete početi više? Gdje je naša maskota? Dobro. Beži, maskoto, bre. Ne trebaš nam. Hoćete li krenuti? Da, koja ćete vi biti boja? Crvena ili plava? Mi ćemo biti plava. Da. Hoćemo mi biti crvena. Pa nisu izabrali već plavu čoveče, to znači da smo mi crvena. Pa da, rekao sam. Dobro. A igrajte čoveče! Jel mi treba da Okej. igram umjesto vas? Ne, hvala. Onda, izvolite, krenite da igrate! Došli smo da gledamo, a ne da buljimo u prirodu. Okej. 3, 2, 1, utakmica počinje! Ajde, ajde, tamo, beži na tamo. Beži tamo, bre! Dobre! I znaš šta? Glej, sad ću navijati. Za koga? Za plave. Zato što ide tako pesmica, zar ne znaš tu pesmicu? Svejedno. Ajmo, plavi, crveni se davi! Šta si rekla? Okej, dosta pesmice. Tako sam i mislio. Stop! Vidi, devojka za nas navira. Eto što, eto koliki ste luzeri. Hehe, vidjet ćete kada mi pobedimo.
On će navijati za nas. Tako je. Ajde. Koliko je? 2-2, 2-2, 2-2, 2-2. Koliko je? 2-2. Dobro, dobro, dobro. Samo proveravam. Ne, be... Au! Šta nije u redu s vama, ljudi? Au, to prokleto boli! Moja glava! Au! Juh, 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 o ne, o ne, ne, jesi dobro, jesi dobro, jesi dobro, izvini, jako mi je žao, jako mi je žao. Pa neko mi je žao, ali ja imam verovatno oslabljenu glavu zbog vas, bre. Ja nemam ranu, ali mi krvari glava. Da. Šta? Sam mama. Raskrvali ste mi glavu! Oprala sam juče kosu! Ima da vas zadavim! Odvedi me sad kod one prokrete doktorke, idemo. Posvetit ću vam se! Au, boli me! Dobar dan, dobar dan! Moja drugarica pogodila baš jako košarkaška lopta, molim vas. Uradite nešto. Dobar dan! Možeš da legneš na ovo? Evo će se što dobro. Dobro. Okej, mi ćemo, vi možete to snesti i... Ako da sedam, to mi je najbolja drugarica, bre. Ajde, bre, beži. Idem s njom. Ej! Prvo se moram presvući. A ćete li ljubit će se ili žuto? Ma sve jedno mi je, bre, hoću da samo da mi se sredi glava. Žuto. Okej, ustanite, morate da ustanete. Okej, okej. Ne, hoću plavo, hoću plavo. Lepše za selfies. Okej, šta god, odeća, vidi odeća. Moramo da idemo kod doktora za operaciju. Dobar dan, doktore! Imamo ovu likušu, pogledaj likušu. Ne, boli me glava, krva, ribi, bre, izgubit ću svu krv. Košarkaška lopta je... Besti! To su moje besti! Slikaj me za Instagram! U, da, čekaj, i moram i za Snapchat. Dobit ćeš sve vatrice. Znači, imaš preko milion sada već. Super, super, ajde, slikaj se. Selfie! Okej, postavi ti to dok ja umirem ovde. Okej, a ti sada nastavi da plaći slobno. Okej. Okej, tu pasti malo. Let's go. Wee! Okej, ajde, više sredite mi glavu. Skupit ću svoj krr. Okej, moramo da krenemo sa operacijom. Čekaj, šta? Operacija. Da, moram. Operaciju, samo mi pogledaj glavu. Pa... To ide uz operaciju. Sa čim je operacija? Zato što već smo imali tako jedno i morala da se operiše iste sekunde. Dobro, samo me pogledaj prvo, neću da se operišem. Okej. Dobro, dobro. Mora operacija. Ama daj! Okej, morat ćemo da vas uspamo. Ting! Okej. Okej. Bobe, šta radiš? Dozivamo! Evo, evo, evo! Okej, okej, okej. Ovo, sad moramo ovako, ovako, ovako. O ne. O ne. Nešto smo loše uradili. Što? Njen puls, nema ga više. O ne. Novo srce je da je, evo ti. Kako je novo srce, Bobe? Kako? Kako je to srce? Neko, postavlja srce. Samo je stavi! Okej, okej, okej. Ajmo ovako, ovako, ovako. Nema ga. Ovako, ovako, ovako. Iskorišćeno. Okej, okej, vratio se puls. To je tvoje staro srce pomoglo. Okej, okej. Okej, zovi 911. Mi smo 911! O, izvini. Izvini, majstore. Izvini. A samo začepim više. Pustim da dadim posao kako treba. Sam ja dezinfikovao ruke. Ne vas, sad ćemo. Ajde, Bobe, ajde, pomagaj nešto. Evo. Gotovo je. Ajde sad, nosi je. Dobro jutro! Ha? A, come on. Ja mi je gotovo gledala, gde mi je gledalo? Nemate nikako gledalo. Vidite što radite, šta... Aaaa! Zmiljena neka! Znaš bre. Hej, bestie! I'm alive!
Kako stojim? Pa da legnem. Ok, legla sam. Ok, idemo u... idemo skroz gore. A uspjet ćete morati da uradite neke testove, tako da... Neću testove, dobit ću dvojku. Dobit ću jedinicu, nisam učila bre ništa. Ne trebate da učite za ovaj test. Još bolje. Ok, ovo je moja sobica. Pa ružna je. Nismo imali bolje. Ok, sad ćemo morati da idete ovaj kod doktora. Da vas... Nek on dođe do mene, bre. Ja sam carica, ja ne treba se krećem, malo bre. Pusti me na mir. On je odmah pored vas. Baš me briga, nek dođe on, ako je pored mene još lakši. Morat ćete tamo da legnete zato što on ne sme ovdje. Još lakši će mi biti ako samo dođe ovde. Gospodjo, morat ćete da ustajete i... Mrzi me da ustajem! Upravo ste ustali. Nisam. Sedim. Samo, gospođo, ustanite i dođite ovdje ako ne želite više. Ova diskriminacija! Dobar dan! Dobar dan. Jako ste lenji, gospodin, odmah ću vam reći. Ok, morat ćete da popijete ovaj lik, prije nego što krenu. Neću, to je neke fuj bre. Morat ćete da ga popijete. Fuj bre. Disgusting. Neke, ok, sad ćete morati drugi lik. A, dobro, koliko likova treba da popijem? Neću. Morat ćete ovaj plavi da popijete. Neću to, to je nešto izgleda disgusting. Ne, morate. To je i crveni ćete morati, jo, znam. Hoću da se poraćam. Aj, brzo, brzo. Crveni i bijeli za kraj da vas miri. Aloja, to je bilo najgorih mojih 3 sekunde života. Ok, morat ću da vam dam injekciju. Jedno. Da, ja bojim se. I da vam izvadim krv. Ej, bre, vrati se malo! Bojim se! A, meni daje tu vakcinu, ne tebi! Ok, morat ćemo da vam zabijemo. Ok, jeste dobro? Da. Ok, morat ćemo da odvedemo ovu DNA test. Da uradi. DNA, što će biti DNA? Dezoksiribonukleinska kiselina. I onda ćemo morati da vam stisnemo ovu vas. Da bi bili bolji. Samo još malo da se sve istadi. Ima okay. Neka pišačka, ali tako nešto. Aj bre, beži nazad u sobu. Hoće doći ove ljudi? Ne mogu da sedim ovako. Ovo je ružno. Daj mi moju staru odeću. Ja ću seći u mojoj staroj odeći. Ovo je jednostavno ružno. Nosi ovo bre od mene. Okej, okay, ja idem na drugi sprat. Idi bre, ne trebaš. Na treći, skroz dole. Baš me briga. Mi idem tako, tamo kod bebi se to radi. Dobro, baš me briga. Hoće doći ove likove da mi se izvine? Valjda. Halo bre, jesi tu? To je bila dobra vežba. Ajde brzo, trči, trči, trči. Trči, ajde. Mislim da neće biti sreće kad vidi da držiš loptu. Da, beži tamo. Okej, okej, okej. Trči, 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 trči. Halo! Mi smo došli da vidimo kako si. Pa da li izgledam da sam dobro? Imala sam operaciju, pojela sam 3 leka i za te 3 sekunde mog života osjećala sam kao da sam htjela povraćam i da sam imala temperaturu više od 100 stepeni. Operisala si se? Da. A to što prokletinje me neko ko je bacio loptu? Ne ja. Ne ja, ne ja. Ko je bacio loptu? Ja. Ubiću ga, ko je bacio loptu? Ja nisam. Dobro, 3. Ko mi ne kažeš ko je loptu? Ja ću da uzmem taj lek iz te sobe i daću vam i neću vam dati antilek za protiv to. Ima da povraćate ko nenormalni. Brojem do 3. 1. 2. 2 i po.